Dobro jutro kolega, dobro jutro Trebi i svim našim gledalcima. Jeste, mi smo na po mnogima najlepšem mestu u Pirotu, na Keju, ovde u hladu, još malo pa stoletnih lipa. Ženski rukometni klub Pirot puni baterije za novu prvoligašku sezonu, odnosno superligašku sezonu. Verujte, nisu ovde samo rukometašice sa druge strane Keje i odbojkašice, odbojkaši Pirota. Jednostavno ovo mesto pruža idealne uslove za taj prvi deo priprema. Sa nama je Nina Tošić, trener ženskog rukometnog kluba Pirot. Nina, već dve nedelje radite na sticanju snage, nema para za skupe pripreme, evo, iskoristili ste na najbolji mogući način. Da, pre svega, dobro jutro vama, studiju i vašim gledaocima. Pa mislim da je suludo trošiti novac kojeg u principu i nemamo, a grad nam pruža dosta mogućnosti za održavanje prvog dela priprema, fizički deo koji je najnaporniji. Eto, vidite, trenirali smo ovde na Keju dva puta dnevno, fudbalski klub nam je izašao u susret, dao nam je stadion, tu nam je sportski centar, ovaj teretana, bazen, tako da danas završavamo sa izlaskom napolje, od večera smo u hali Kej, počet ćemo rad sa loptom, skočno, koje je naravno sve te vežbice koje se odrađuju u hali, i da imamo još dosta vremena za odigravanje možda nekih prijateljskih utakmica i da spremno dočekamo početak prvenstva. Ovaj deo je uvek najteži, devojke ga ne vole, ali jednostavno to mora tako. Ekipa još nije kompletirana, znamo, ostale su Danijela Kričak, Miljana Đorđević, Sonja Pejčić, dobili ste novog golmana, Tamara Avramović je tu, da kažemo, neke devojke tek treba da se priključe. Tako je, posegli smo za tim jednim golmanom, znate situaciji sa Katarinom Dinčić i Zoranom Kostić. Zorana je, eto, zbog udaje i njene privatne obaveze odustala. Katarina Dinčić upisuje fakultet u Beogradu, tako da smo ostali samo sa Marijanom Tošić i morali smo da dovedemo još jednog golmana, da budemo sa dva, i priključili smo jednu malu devojčicu iz druge ekipe koja će biti tu kao treći golman. Što se tiče ostalih devojaka, ja se nadam do kraja nedelje da ćemo uspeti sve da kompletiramo. Simona Tančić će se priključiti, imala je neku malu povredu koju je po posebnom programu morala da radi. Tu su naravno Selena, Miljana, koje su prepodne zbog obaveza na poslu odsutne, ali popodne smo već svi tu i taj najteži deo, ni ja nisam volela kao igrač da prolazim sve ovo, ali u principu svesne su da to mora. Što se bolje fizički spremimo, bolje posle budi rezultati, i uvek sam išla na to i pričali smo da avgust mesec, odnosno taj letnji deo priprema, nam daje velike mogućnosti da se dobro spremimo i da u jesen sakupimo što više bodova, i škole i fakulteti svi su slobodni, jedino eto devojke koje rade, tako da maksimalno koristimo to slobodno vreme, da radimo dva puta dnevno, i ta fizička sprema naravno uvek u jesen dođe do izražaja, i da eto, daj Bože, i ove godine da sakupimo što više bodova i da se obezbedi opet opstanak u ligi. Iako tek danas počinjete, odnosno večeras, rad sa loptom, dogovorili ste već i prvu trening utakmicu, izašli ste praktično u susret Jagodini, u stvari ko je kome, vi ste im bili talični, Jagodina prvak države, i zaista je lepo da se na taj način otvara rukometna sezona u Pirotu. Jeste da je to trebalo za Dan grada, ali dobro. Naravno, pa ne znam, to je bio neki dogovor. Preprošle godine su oni nama izlazili u susret za Dan grada. Sad ne mogu da kažem, mi smo njima, ali eto, na njihovu inicijativu, trener Markov, Maja predsednik, želeli su da odigraju sa nama. Ispostavilo se da je srećna ta prijateljska utakmica i njima i nama. Oni su osvojili duplu krunu, mi smo ostali u ligi, i još letos na našem seminaru trenera, trener Markov je rekao, nemoj slučajno da ne odigramo tu prijateljsku utakmicu. Nažalost, nije za Dan grada zbog njihovih obaveza i kalendara takmičenja. Ima ovih 5.-9. kreće to razigravanje za Ligu šampiona, kvalifikacije. Imaju neke zakazane utakmice sa mađarskim predstavnicima kojima treba da vrate, tako da eto, nekako smo se dogovorili da to bude u petak 17. Trebalo je da bude oko 20. Međutim, i mi imamo od devojaka, mislim da je neka slava, i zamolili su da pustimo, tako da eto, ja se nadam da će opet biti srećno, daj Bože da oni
uđu u kvalifikacije za Ligu šampiona, pa što da ne, da prođu u grupu i da imaju što bolje rezultate, a da mi ostanemo u ligi ove godine. Petak 19 sati hala. Petak 19 sati hala, okay, da, to će biti prva pripremna utakmica. Nećemo možda biti baš dostojan protivnik što se tiče rada sa loptom i ulazimo tek večeras, ali za nas trenere su mnogo bitniji u ovim pripremama neke druge stvari, da vidimo dokle smo stigli sa fizičkom spremom, šta još tu trebamo da popravimo. Naravno, znamo da će biti grešaka što se lopte tiče, to ćemo tek, imamo još nekih 20 dana da to sve dovedemo u red i ja se nadam najbolje. Ovde su priključene neke mlade devojke, škola rukometa takođe radi punom parom. Eto, imali su neki od njih najbolju privilegiju da rade sa ovim prvotimkama. Da, to su devojčice koje su sad dovedene tu, one koje svojim radom i talentom zaslužuju. Neke od njih su i imale prilike da rade sa mnom u mlađim selekcijama. Mogu reći da su se stvarno dobro uklopile, da su ove devojke njih dosta dobro prihvatile. To je naša, da kažemo, praksa da svake godine priključimo po neku devojčicu. Počeli smo i rad letnje škole gde još uvijek skupljamo devojčice koje će od septembra krenuti u našu školu. Škola je ponedjeljkom, sredom i petkom isto u našim terminima. Malo te devojčice, dovodimo sa prvom ekipom da vide kako se to radi, malo i one trčkaraju na keju, pa onda posle idu tamo kod hale na onom terenu da rade svoj deo posla. Tako da, to je lepa tradicija, vidite i sami da gro devojaka je iz našeg pogona, Jelena Stojanović i Saška Antić su se već dokazale, Marijana Tošić kao golman, Milica Tošić se vratila, to da ne zaboravim da pomenem, međutim od jutros ima neki problema, nije mogla da stigne, znate da je pravila malu pauzu, ali rukomet je u srcu, ipak se ne ostavlja tako lako, tako da se i ona priključila i ja se nadam najboljem da će i ona uspeti da se nametne za sastav ekipe i što da ne da igra. I samo za kraj, znali se kada počinje sezona? Pa ne zna se još uvek, mi računamo zadnja nedelja septembra, pa vidjet ćemo, javit ćemo svakako blagovremeno, mi bi voleli i zbog nas i taj raspored i zbog tih prijateljskih utakmica, jer dosta ekipa bismo mogli da odigramo neku prijateljsku utakmicu, ali ne znamo u kom delu prvenstva se sastajemo sa njima, tako da gledamo da to izbegnemo, da ne budu ekipe sa kojima smo baš u početku, u startu parovi. Ja se nadam da će Rukometni savez to u narednih nedelju dana da objavi, tako da ćemo i mi znati kako da se ponašamo što se tiče prijateljskih utakmica, još kristalisanja forme, taktike i, kažem, cilj je opstanak i ja se stvarno nadam najboljem. Devojke su bile vredne, jeste da je ovaj najteži deo, ali sam zadovoljno odrađenim. Nina, hvala. Eto, poštovani gledalci, čuli ste petak 19 sati poziv da, uveličamo taj dan, ne dolazi on svaki dan prvak države u goste, rukometašice će, odmeriti snage sa Jagodinom, Kulagrađeloviću, to je sve za ovo uključenje, mi ćemo probati ovde da napravimo još neku reportažu jer je na keju uvek živo.